Dobrodošli u novi video. Ovaj video je malo drugačiji jer ću po prvi put snimiti šta ja to radim. Tako da u nastavku videa ćete vidjeti kako izgleda izrada jednog mašinskog veza. U principu, mašina sve radi, vi samo stisnite dugme. Kao i auto recimo, drift auto. To ako imate 700 konja, to samo ide po stazi, to leti, to zone, to... Man, prosto neverovatno, znači samo uđete i to je to vaše da budete u kolima, isto tako i za vez mašinu. Znači, vi stisnete dugme i ona radi. Šalim se, naravno. Znači, u pitanju mašinski vez, kao što sam jednom prilikom objavio na Instagram profilu za... Pitao sam vas da li želite da vidite kako to izgleda i celokupni proces zapravo. Ono što vam nisam vas snimio crtanje veza, crtanje pripreme zapravo za vez. Konkretno ovaj rad koji ćete vidjeti u nastavku videa je bilo potrebno nekih 13 sati da se to nacrta. Tako da sam 13 sati ovdje sedio i crtao svaki detalj. Da bi to na kraju moglo da se ubaci u mašinu i da ta mašina prosto počne to da radi. Naravno, pre početka trebate da postavite konce na svoje mesto i imaju takozvane brojeve. Tako i mašina prepoznaje koji konac kad ide. Tako da, ja ću vas pustiti da uživate u ostatku videa, a na kraju ću vam reći par nekih stvari koje sam vam pripremio za ovu godinu. Tako da, ostanite u videu i vidimo se malo kasnije. Dobrodošli nazad, nadam se da vam se svidio rad. Pišite mi u komentaru kako i da li vam se uopšte svidio rad. Ono što vas najviše zanima jeste gdje ću voziti, kad ću voziti, šta ću voziti. Neću vam to otkriti još. Ono što mogu da vam otkrijem sada jeste, kao što možete da vidite, ovako izgleda početna strana mog novog web sajta www.zkdrift.rs. Ono što je, da kažem, drugačije ovog puta kad je moj sajt u pitanju, jeste novi web shop.
Pa od, da kažem, za nekih možda par dana, možda nedelju dana, dve, bit ćete u prilici da naručite sve ove majice i stvarčice moje koje vam spremam preko web shopa. Ubacio sam dve stvari koje su meni jako zanimljive, nadam se da će biti i vama, ali neću vam to naravno još otkriti. Ono što je, da kažem, od tih, što mogu da vam kažem trenutno, jeste da sam dobio novog sponzora, po prvi put zapravo, da kažem da imam jednog ozbiljnog sponzora i jedno, da kažem, veliko ime u sportu, generalno, auto, moto, sportu, nebitno je, igra, njihovi proizvodi zapravo igraju jako veliku ulogu u, da kažem, auto, moto, sportu, tako da zaista mi je velika čast i zadovoljstvo. Ali naravno to ću vam napraviti poseban video o tome, jer trenutno je u putu, mi stižu sve te stvari od njih i taj, da kažem, sponsors bag, kako one to zovu, sa stikerima, sa poklonima i tim stvarima. Tako da od sada ćete biti u prilici da naručite za vašu decu, pošto zaista imam puno pitanja za dečje majice i do sada ih nisam radio. Od skoro će biti i oni u ponudi, zapravo su već poručene i već se rade. Ono što sam vam snimio vezano za ovaj video i tu moju izradu veza i svega toga, jeste baš to da na ovaj način pokušavam da sebi olakšam buduća takmičenja i buduće moje odlaske na staze i na trke. Tako da, ako možete, ostavit ću ga negde, Instagram profil ZKVez, zapratite i podržite me, da kažem, u nameri da svoj posao razradim kako treba, da jednostavno mi bude lakše da učestvujem na evropskoj sceni, tako da nadam se da vam se svidio video i nadam se da vas nisam previše udavio, ali stisnite taj like, share, subscribe i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!